Evo ih, to je Boki, ovo je Rade. Tu smo mi. Crazy cameraman, crazy cameraman. Stani. Ja ne mogu ovo prepaliti. Bane. Ne da pališ tako, mi se ne izbačili iz brzine, da? Sačekaj. To je Bane. Ne možda ne ga upališ, da ćeš. Crazy Bane. Što? Ne možda ga upali, a? Čim je ne u brzini, ne možda upali. A to to. Zato što ima nožicu. Spremno, najde. Spremno, najde. Okreći ključ, ne mora da ga prekoreći, pali ga. Okreći ključ, dalje. Jel u enu? U enu je. Samo pipca, kaži prstom, kaži prstom, brate. Kaži prstom, ovako. Može. To, Lutko! To, Lutko! U Austku! Lepo radi. Daj mu malo gaz. Nemo još, Crazy cameraman, crazy cameraman. Šalj vato. E, čekaj, gotovo. Sad će onda ga drka, ajde, ceo dan ima da ga drkamo.